Ja sam uglavnom obišao sva nerazvijena područja. Ovo je naš neki ambijent u kojem mi radimo i pokušavamo da stvorimo preduslove da ovde stvorimo održivi razvoj. Kao što znate, USAID je donio znanje u našu zemlju, njihovo vrlo praktično znanje, primenjivo znanje. Organizovali su kurs agrobiznis za žene preduzetnice u agrobiznisu. Mi smo kao kancelarija prepoznali nekoliko najboljih projekata i jedan od tih projekata koje smo odmah prihvatili da finansiramo, to je projekat Dobrunke Pešić i ona je jedan izvanredan model jedne vrlo praktične majke, jedne praktične žene koja je normalno, ima taj genetski potencijal da od jednog malog bića koje se rodi i formira ličnost koja samo drživa, koja zna da živi i da razvija porodicu.